Srećno vam nova godina, svi praznici koje ste slavili ili nekim slučajem niste slavili. Izvinjavam se što do sada nismo ništa snimali, ali sam imala toliko mnogo obaveza vezanih za novu godinu, snimanja, nastupe, putovanja. I evo i danas ćemo da nasnimamo jedan veliki broj pitanja i odgovora i nekoliko tema i onda odosmo na skijanje, tako da se nećemo snimati još par dana. U svakom slučaju, hvala vam puno što šaljete pitanja, što šaljete pohvale i kritike na što ispod vlogova, a što meni na Instagram ili na druge društvene mreže. Drago mi je da vas neke teme manje ili više diraju i drago mi je da vam se dopada ono što radimo. Vidim da vam se dopadaju kulinarski vlogovi, naročito. Nekoliko puta su me srele neke ženice na ulici, tržnim centrima, nekim vrlo sumanutim situacijama. Samo ti kažem, pravila sam onoj tvoj koh ili ono tvoju pito. Eto, baš mi je drago da vam se dopada to što radimo. Uskoro ćemo ponovo da snijemo neki kulinarski vlog, samo da se vratimo sa putovanja i da napravimo više vremena. I producent Igor i moj muž i ja smo stvarno bili u raskoraku ovih mjesec dana, jer smo svi radili na svojim frontovima, tako da, eto. Danas je vreme za pitanja i odgovore, te u tom smislu ja ću početi sa onim što ste slali na vlogovima. Neka sam pitanja ja izdvojila na Instagramu, ali moram da vidim gde sam to sejovala, da budem iskrena, pošto sam vrlo, malo sam opičena kad su te tehničke stvari u pitanju. Dakle, prvo pitanje kaže Sofija Golubović. Šta misliš o dvoličnosti, dvoličnim osobama, kako ih izbeći i da li ih uopšte izbjegavati? Pa nekako mislim da dvoličnost je nešto što nas redovno okružuje u svakodnevnom životu. I nekako mislim da se slično me raduje prema tome, ako niste dvolični, teško da će vam se dvolični ljudi baš mnogo lepiti uz vas. Tačnije, bit će negde blizu, pa će onda sami da se odlepe nekako, jer ne idu uz vas. Ne treba tome ni pridavati neku specijalnu pažnju. Mislim da je dvoličnost osobina kao što su deca u pubertetu. Treba ignorisati njihove sumanute ideje i sumanute bezobrazluke. Tako da mislim da i dvoličnost treba ignorisati i raskrinkavati kada je to god moguće. Prema tome, ne možete vi to da izbjegnete. Ima stvari koje ne možete, vremensku nepogodu ne možete da izbjegnete, kao što ne možete da izbjegnete ljude koji su oko vas i nemate pojma kakvi su osobine. Mislim da se ne treba plašiti ničega, pa ni dvoličnosti, jer je to nešto sa čime prosto treba da se susrećete i da naučite da se nosite. Ja sam uvek za to da krenete od sebe, a kad krećete od sebe, ako ste vi jedna stabilna, realna, normalna osoba, lako ćete se izboriti sa dvoličnim ljudima. I kažem vam, oni će se sami odlepiti ubrzo od vas kada vide da ste vi vrlo otvoreni, vrlo istino ljubivi. Tako da, srećno u svakom slučaju. Sanja Kljajić. Igi, je li ovo neka tvoja? Da. Pre svega, moje poštovanje i veliki pozdrav. Mogu samo da vam uputim reči hvale što se tiče vaših vlogova. Veoma su korisni i bace nas u razmišljanje. Kako se postavljaju pitanje vezana za muško-ženski odnos? Imam par nedoumica što se tiče te teme. Šta muškarce najviše odbija kod nas devojaka? Da li seks na prvom sastanku znači da devojka nije materijal za brak? 21. vek je žena. Nije moja. Nije tvoja. Dobro, koliko dugo bi trebalo da budemo u vezi pre seksa i zašto su muškarci toliko opsunuti ženskim grudima? Veliki poljubac od mene. Muža, zašto si opsunut ženskim grudima? Sis. Da, moram da ispričam jedan vic na tu temu. Kaže, imperatorka Furioza joj ispod odgovorila. Ja mislim da previše razmišljaš, najbolji odgovor je da radiš onako kako tebi odgovori, da uživaš u svakom trenutku. Slažem se sa imperatorkom, ali kad smo već kod sisa, moram da ispričam vic kad je Mujo otišao na psihoterapiju i kažem u psihoterapeutu, Mujo, danas ćemo da igramo igru asocijacija. Znaš šta je to? Pa ja mislim da znam. Kaže, to vam je, ja vam kažem jednu reč, a vi kažete prvo na što vas ona asocijira, na što pomislite u odnosu, ono kad pomislite na tu reč. Kaže, oj, može. Kaže, ajde, evo, na primjer, jabuka. Sis. Dobro, okej. Ajde kruška. Sis. Dobro. Ajde, na primjer, lubenica. Sis. Dobro, okej. Ajde ovako. Ajde brisači. S.
sis. I sad već psihoterapeut poludi i kaže, dobro bre, moja, mislim, kako sis, ajde razumem i jabuka i kruška i lubenica i to. A kaže, kako, brate, brisači? Pa lijepo. To je na temu sisa. Ne znam zašto su opsednuti toliko ženskim grudima. Mislim da je to neki ono trip majčinski, dojenje, neko ima veze s tim. Nemam pojma, pokušavala sam da uđem u taj... Ima muškaraca koji vole male grudi. U stvari, da vam iskreno kažem nešto. Mislim da muškarci... mislim da muškarci koji se zaljubljuju u neku ženu, i nije mnogo bitno kakve su joj grudi. On može da voli da ima neku vrstu... šta je, Radomir? Šta pokazuješ to? Šta se dešava? Rastu grudi. Ti gledaš i kaj. Nemoj da me ometeš, hvala. Reci, o mene moj muž pipka gde god stigne. Ovaj, kad god smo negde, ono je pipka za grudi, za dupe, za šta da radim, takav je. I moram da priznam da mi se to sviđa, jeste malo nepristojno. Ja se ponekad se malo postidim, ali bolje to nego da me ne pipka uopšte, da. Mislim da muškarac koji se zaljubi u ženu nije baš, ne igra mu to ulogu da li žena ima ovakvo dupe ili onakvo. Mislim da tu je suštinski energija vrlo bitna i njihov međusobno dopunjavanje. Ali kad imaju neki fetiš i kada uđu na Pornhub, onda imaju neke fetiše tipa ono chunky ass, mislim, big bosom i to. Ovaj, mislim da je to mužjacima, pravim mužjacima, asocijacija na nešto što je puteno, što je seksualno, što ne znam. Mislim, ja celog života imam velike grudi i nije mi jasno ovaj, zašto toliko žene pate za velikim grudima, obzirom na to da je to pakao. Jer ovaj, ne možete nađete grudnjak vrlo lako, sve što nosite od garderobe može da izgleda vrlo lako, vrlo vulgarno na vama. Koliko god da imate kila, da li ste mršavi ili niste, sa velikim grudima izgledate deblje nego što jeste i tako dalje i tako dalje. Prema tome, uživite onome što imate i ne opterećujte se baš mnogo time u čemu muškarci uživaju, zato što mislim da muškarci uživaju samo onome što im vi dajete. Pa šta god da je to. Da li su to male grudi sa vrhunskom ono, seksualnom energijom, da li su to veliki grudi i velika guzica i kuvarica koja im sprema najbolju klopu, mislim, razni muškarci, razne žene, razne sklonosti, opustite se i uživajte u životu. Šta si me još pitala? Pitala si me šta muškarce najviše odbija kod nas devojaka? Iz mog iskustva ličnog, znači sve što pričam mogu da pričam iz svog ličnog iskustva ili iz onoga što sam ja... do čega sam došla u razgovoru sa muškarcima, jer imam izuzetno prijateljske odnose sa muškarcima i muškarci mi veruju i mogu sa mnom o svemu da razgovaraju, te u tom smislu mislim pod broj jedan da ih odbija izveštačenost, stravično ih odbija izveštačenost, odbija ih, je li tako? Evo obojica klimaju, odbija ih napadnost. Napadnost ume da im bude interesantna onako u nekom ludilu tipa u noćnom klubu kao vidi ovu kao, ali negde u nekom bliskom odnosu mislim da im napadnost, odnosno nešto što je prenaglašeno da im to takođe ne prija. Mislim da kod žena muškarce odbija naša komplikovanost i to što ne umemo jasno da kažemo šta želimo. I šta volimo, šta nam smeta i kako bismo volele da nešto izgleda. Mislim da to, da smo često nejasne, mislim da smo inkomplikovane i mislim da mrze kad ih lažemo, a mi ih često lažemo. Znate sve o čemu vam pričam i svesni ste toga da ih lažemo o tome da li doživljavamo orgazme, redom kako gleda muž. Da, lažemo muškarce zato što smo naučene da bi zadržala muškarca pored sebe, prestani, Radomire, da kuckaš i da drndaš tu iza. Da bi zadržale muškarce pored sebe, vaspitavane smo da bismo trebale sve da tolerišemo i da sve demfujemo, kao da sve pustimo, to ćemo kao mi da popravimo. Prvo, nećete nikoga da popravite, a drugo, budite iskreni u svom odnosu prema muškarcu, jer mislim da ne postoji ništa interesantnije za muškarca i ništa napeljivije od žene koja vrlo jasno zna šta hoće i vrlo jasno to i pokaže.
oni kojima se to ne sviđa, bežite od njih kao đavo od krsta, jer ćete samo imati probleme, to su najčešće mamini sinovi Edipovci. To je to. Šta reče? Da li seks na prvom sastanku znači da devojka nije materijal za brak? To ne valja. Da li si oženio ženu s kojim si se kresno prvo veče? Da? Ti, Radomire? Ne. Ne, da, on ne. I muškarci vaši. Nije, muo me dosta dugo jer ja sam bila u nekom potpuno sumanutom stanju. Ali eto, na prvom dejtu ozbiljnom nismo imali problem sa tim da ovaj... Prema tome, manite se te priče, te malograđanske ono i ovaj... palančanske priče, uživajte u životu, niko vam neće brojati, a taj koji vam broji je 100%, mislim. Idemo dalje. Dača, Dača. Dobro. Pozdrav, Goco, divim ti se na... Jel Dača, Dača? Jeste Dača, Dača. Pozdrav, Goco, divim ti se na tvom svom trudu i radu. Da li ti je bilo teško u početku? Da li bi primila poklon pesmu da ti neko napiše pesmu pozdrav tvojoj porodici? Pa svaki početak je težak. S tim što moj početak je bio drugačiji nego što se danas počinje. Danas je sve to mnogo lakše jer imate socijalne mreže, imate YouTube, imate mnogo više medija. Ja kada sam počinjala sam tako što je bilo 2 ili 3 televizije, 2 ili 3 neke ozbiljne novine koje su pratile muziku i to je to. I morao si da znaš da pevaš. I da budeš na pravo mesto u pravo vreme. Ja sam se bavila muzikom na razne načine, igrala sam u pozorištu. Ali mislim da težak početak je sasvim u redu. Ja ne volim lake početke. Jer nekako imam utisak da kad nešto lako i ovako počne, da se isto tako lako i olako završi. Bar je takvo moje iskustvo. Tačno, ja ništa u životu nisam radila da je bilo... ono, kažu, teče ko mleko. Bilo mi je uvek teško i uvek sam išla, do duše, ja uvek idem nekim svojim čudnim putanjama i uvek idem težim i dužim putem, ali eto, valjda zato duže i trajem. Valjda. Rado bih primila na poklon pesmu, ako mi se dopadne i ako mislim da to ima smisla. Morate da razumete da pesme za komponovanje i za pevanje nisu isto što i poezija za čitanje ili nešto što vi pišete kod kuće. To je jedan ozbiljan zanat i nije ni čudo što postoje tekstopisci i kompozitori koji već godinama to nešto rade i rade to sjajno i, ovaj, i što umeju da osete, da primene neku reč, neku sliku. Tako da nisam baš laka na izboru pesama zato što sam otpevala mnogo interesantnih tekstova, ali eto, ako vam nešto interesantno pade na pamet, pošaljite, ovaj, a ja ću pročitati, poslušati i reći vam da mi se dopada, vrlo iskreno kao i uvijek. Dobro. Cikloproof. Ne, ciklo. Ne, ciklipof. Još, kako da pročitam ovo? Znamo ko je ona. Da, ciklipof8. Dobro. Cikli puf, valjda. Hajde. Da li si nekad postavila astrologa? Da li veruješ da ima istinu u tome da položaj planeta može odrediti karakter i životni put čoveka? Pa posetila sam, ali ne u smislu kao, čula sam jednog fantastičnog astrologa, moraš ideš kod njega, nego više iz neke igre. Ja u to ne verujem, moram da priznam, jer mi do sada nijedan astrolog ništa nije pogodio. Samo su mi otvorili te karte u kojima ima te, kao stoje, inklinacije, ne znam, položaj planeta i tako dalje. I to sve meni odredilo neku vrstu kao intenziteta nekih karakternih osobina. Kontam da to verovatno ima veze, ovaj, ali sve što su mi predviđali kao budućnost ili videli kao mogućnosti, ništa se toga nije ostvarilo, sve drugačije od onoga kako su mi predviđali, tako da nisam baš neki preterani poštovalac astrologije. Ne znam. Ivana Lipovac, hello Goco carice. Pratim tvoju glazbenu karijeru godinama i kad sam vidjela da snimaš vlogove, oduševila sam se. Nemam neko posebno pitanje, samo želju da izrazim koliko volim tvoj stav, nastup, razmišljanja, muziku koju stvaraš i donosiš. Opuštenost prema svim tvojim fanovima, pa čak i prema hejterima, sve ti to nekako onako cool. A kad sam već se ovoliko raspisala, mogu pitati jesu li godine zaista samo broj u odnosu dvoje ljudi i hoće li biti neki vlog sa gospodinom, suprugom, jer ste stvarno jedan super par.
Ajde, dođi da te vide, molim te, u pidžami. Ajde, ajde, dođi. Evo, moj muž je u pidžami, ovaj je već veče. Pa, dođi, sedi ovde, kod mene, poljubi me makar, ovaj da te vide kako si... gledaj ga što se postideo. Ovaj. Mačku, ono mi ide za stidu. Dođi. Samo da srušiš nešto. Ostila si ti malo crno krmina, obriši se. Eto, to je moj ovaj, muženja. Pa u našem slučaju... jeste samo broj zato što Radomir ima manje godina, ali nije mlađi od mene. Naprotiv, ja sam mlađa od njega. U mnogim stvarima je mnogo zreliji, odgovorniji i stabilniji nego ja. izuzetno je ono alfa mužijak i bez obzira na to što to svima spolja tako izgleda, sam ja kao neki gazda u kući. Ono ovaj, samo puštano za tako izgleda i meni je to super što on nema problem s tim da... pred svima to tako izgleda, da mi zapravo u kući drugačije funkcionišemo. Čak i u fazonu, ne, nek misle da se ja neka budala glupa, odlično kad me pocene, tako da... ovaj, on... Kako? Da ga odeš. Pa dobro, neće oni... Katovati. Da, nećeš katovati. Ovaj. Mi volimo u stvari kad nas ljudi potcene, zato što ljudi zapravo to vole i vole da imaju neku svoju sliku o nama i vole da uživaju u toj svojoj slici. Prema tome ja neću nikome da rušim predrasude. Eto, ako verujete da su godine problem, verujte. Ako verujete da nisu problem, i to je divno, svako ima pravo da živi svoj život baš onako kako on poželi. Hvala ti puno na svemu, u svakom slučaju, Ivana, i eto, vidimo se nekad negde. Tamara Dragojlović, najlepše mesto na kom si bila... i da ne živiš u Srbiji, gde bi živjela? Najlepše mesto na kom sam bila. Najlepše mesto, pa ima toliko lepih mesta na kojima sam bila. Moram da priznam da ja nisam žena koja je fascinirana urbanim mestima. Fascinirana sam nečim što izbija iz zidova, zato mi se recimo nije dopao Dubaji. Svi jure u taj Dubaji kao ono muve na odnosno, ajde da kažem, pčele na med. Dubaj. Ovo ne ide posle ponoći. Nije mi se dopao Dubaj zato što, pazi, Dubaj je stvarno fantastično mesto u smislu, toplo je, lepo je, more i tako dalje, ali sve tako veštački, sve tako bez duha, bez... Naprimer, za razliku od Firenze, gde smo išli moj suprug i ja na neko bračno putovanjce, gde sam bila fascinirana svime što podrazumeva neku tako intenzivnost i ozbiljnu neku istorijsku vrednost. Ali recimo da ono što me svaki put fascinira je priroda i to su najlepša mesta na kojima sam bila. Takva mesta sam videla i na Divčibarima i kad smo bili u Austriji na hajkingu, pešačili smo po planinama, to je znači fascinantno kad stanete negde gde je divljina, gde je božanstvena trava, rastinje, planina, žabljak. Toliko ima lepih mesta na ovom svetu i ta lepa mesta su vam izuzetno blizu, samo treba da malo zakoračite i da se opustite i da uživate onome što vas okruže. Ako uživate samo u građevinama i u tome što nešto svetli oko vas i što vam zaokuplja pažnju, bojim se da to samo malo onako površnije nego što bi trebalo da bude. Ali i to je u redu, imate pravo da uživate u površnostima. Ja uživam u prirodi, tome recimo, to su najlepše. Najlepše mi je priroda gde god da sam. Da ne živim u Srbiji, gde bih živela? Živjela bih vjerojatno u Sloveniji, pošto je blizu Srbije, blizu Italija, blizu je Austrija, sve je blizu. A, by the way, ja imam i slovenački pasoš jer mi je otac Slovenac. Tako da, moj izbor da budem Srpkinja. Vaspitavana sam kao neko ko ima pravo da bira koje će veru da izabere i koju će nacionalnost da izabere, pošto sam je rođena u Beogradu, moj otac je Slovenac, mama mi je rođena u Brčkom. Ja sam izabrala da budem Srpkinja i da se krstim u pravoslavnoj crkvi i moji roditelji su bili potpuno u redu s tim, iako su oboje, pa ono iz starih vremena, nisu sad nešto u fazonu, previše pobožni i tako dalje. Tako da, eto, živjela bih u Sloveniji. Slovenija je izuzetno lepa, mirna, čista, predivna je. Eto, ako imate priliku, idite do Slovenije u bilo kakvi banjski ili planinski smeštaj. Nama je u planu da idemo na neki hajking uskoro u Sloveniju, čim se malo prolepša vreme. Eto.
Wonderful life, pozdrav Gocu, drago mi je što snimaš vlogove, što deliš svoje životno znanje i iskustvo. Uf, kako mi je iskustvo i životno znanje. Onda da se razumemo, evo kad ste već to spomenuli, hvala u svakom slučaju, ali nije suština da ja nekome pokušavam da nešto pametujem i da nekome pokušavam da dam savjet. Pokušavam da vam prenesem svoje iskustva, jer možda kada čujete razna neka iskustva, vam bude lakše da oformite svoje mišljenje o nečemu i da se u nešto lakše ili teže upustite. Eto, to je negde moja misija, a ovim stvarima nemam priliku da pričam na televiziji ili u novinama, jer to naravno novine ne zanima, njih zanimaju neke potpuno druge stvari, trivialne. Tako da, eto, mislim, to je razlog što ovo radim. Pitanje za Q&A. Zanima me, šta misliš o odlasku mladih iz zemlje i da li bi mladi trebali da ostanu i da se izbore za bolje život? Unapred, zahvalan mlad čovjek. Mnogo vam je teško pitanje. Ne odlaze mladi ljudi odavde samo u posljednjih par godina. Odavde ljudi odlaze vekovima i desetinama godina. Naša dijaspora zapravo jugoslovenska, kada govorim naša, mislim na kompletan Balkan, odnosno staru Jugoslaviju. Naša dijaspora jeste ogromna upravo iz tog razloga što se odavde bežalo trbuhom za kruhom posle drugog svjetskog rata, a i pre drugog svjetskog rata su bile masovne emigracije, najviše prema Americi, dole iz Dalmacije ili iz... ja bih volela, mislim, i ja sam nekad bila mlad čovjek, sad sam već žena koja odgaja mladu osobu. I eto, stavio si me u vrlo neprijatnu situaciju, jer treba da razmislim o tome šta bih njoj rekla. Svakako, ako odluči da odu odavde, morat ću da joj dam podršku i za to. Ali ajde da pokušamo da izgradimo društvo u kome će deca da nam ostaju, ona da beže glavom bez obzira. Nekako, tužno mi je to. I teško mi je, zato što kažem, gajim dete koje treba da školujem i da joj jednog dana kažem da ostani ovde treba da gradiš svoju porodicu, okruženi smo tolikim tenzijama i tolikim negativnom energijom. Tako se ljudi ne smeju na ulici, tako je sve nekako napeto i to mi, smeta mi to u ovim našim balkanskim zemljama, ali Bože moj. Ali istovremeno volim i taj naš duh i tu našu snalažljivost. Ne znam, nek ti je Bogu pomoć. Ja bih voljela da ostaneš, a s druge strane, ako ne vidiš svoju budućnost ovde, traži je tamo gde misliš da ti je bolje. Nemam drugi i bolji savjet za tebe. Dobro. Maggie's World. Aha. Idiotima stop, jaja kak kraljice, dobro. Da li možeš, molim te, da nas snimiš video o kućnim ljubimcima, kolike zahtjeve imati te krznene prelepe loptice, da li mnogo jedu i šta smemo da im dajemo i ostalo, hvala, hoću. Ali, to sam već rekla, bavljanje mačkama zahteva, boga mi, par dana da vidite kako to izgleda kad mačka povrati dlaku, pa moraš to da očistiš. Svako jutro i svako večer čišćenje peska, hranjenje, četkanje. Evo upravo ovaj mačor mesi mog muža i ležimo na stomaku. I mi obožavamo svoje mačke, ali je to mnogo truda i nemojte misliti da ako imate kućne ljubimce da je dovoljno samo da ga mazite ponekad, mislim, kućnim ljubimcima morate da se bavite. Eto. Dobro, ajmo dalje. Kaže, sve što radite, gledate korist, hajde nešto humanitarno, Anita Anđi. Ćero, ja sam u životu samo na gorivo za humanitarne koncerte potrošila sigurno više nego što si ti u životu videla para. Samo na gorivo. Koliko sam goriva potrošila, da odem negde preko cele Srbije ili preko cele Bosne ili Crne Gore, da pevam na humanitarnim koncertima, često sam davala svoj novac. Prema tome, nije ti ovo baš pametno što si napisala. Ne znam odakle ti ideja da... To ti misliš da ako sad kažeš da je to nešto kao ajmo nešto humanitarno, da si bolji čovek. Pa nisi bolji čovek.
human si ako kreneš od toga da ljudima pored sebe... Znači, nije humanost samo u tome da li ćeš nekome dati novac kad je bolestan. Vi ako imate utisak da ste bolji ljudi zato što kad je humanitarna akcija, pa ima neko siroto dete sa cevčicama u nosu i ono... na samrti je, pa pošaljete poruku da ste tako samo humani i tako se osjećate bolje u svojoj koži. Ne, niste samo tako humani. Budi human tako što ćeš prema svom vršnjaku iz odeljenja da budeš dobar, što nećeš nikoga da hejtuješ. Budi human na način da baki nekoj iz zgrade pitaš da li joj treba neka pomoć. Da svoje baki pitaš da li joj treba pomoć. Humanost nije samo da se osjećam bolje tako što ću da pomognem nekome na samrti. Humanost počinje na drugim nivoima. Tako da, samo nemoj meni da pričaš o humanosti i o humanom radu, jer ljudi koji, na primjer, zahvaljujući meni imaju novi bubreg, znaju koliko sam ja humana. Tako da, sve je okej. Okay. Mislim da smo se dovoljno napričali u ovom izdanju. Sad ćemo da napravimo mali cut i da nastavimo da odgovaramo na pitanje, jer ih ima milijardu. Eto, to je to. I ne mogu da se preslačim, da bi izgledalo kao da smo snimali više dana, daj da ovo sve uradimo kako valja. Ćao, vidimo se za par dana u nekom od vlogova, ne znam da li će biti opet pitanje i odgovori, ali imamo već snimljen neki, ili tako, snimili smo neki, da, snimila sam fantastičan vlog sa make-upom, imala sam neki herpes na ustama, tako da ću vam eto pokazati, dragi moje žene, niko nije idealan, ja imam svoje loše dane, da vam pokažem kako se pokrivaju nepravilnosti na vašem licu. Ljubim vas i volim, hvala vam puno na gledanju, subscribeujte se i pitajte šta god vas zanima.